Devojke, prijavite se. Počinje novi ciklus zvaničnog izbora i vi možete postati Miss Sveta, Miss Universe, Miss Evrope, Miss Naše Zemlje, dobiti stipendiju Megatrend Univerziteta za školovanje u inostranstvu, postati zaštitno lice mnogih kampanja, snimati reklame, postati uspešne i slavne. Pokrovitelj izbora Ministarstvo trgovine, turizma i usluga Republike Srbije, generalni medijski sponsor Televizija Pink. Kompanija Miss You pod licencom Miss World čeka na vas. Kao što i sami vidite, dan je predivan, a imamo vremena koliko god hoćete. Ne možete lepšu situaciju da zamislite. Ne znam koliko ste puta u svom životu učestvovali na ovakvim događajima, ja tu i tamo, ali mislim da mi je puno srce što pre svega vidimo ovoliki broj ljudi, a možda i pre svega to što znam zašto smo se okupili danas ovde. Ovo meni je sigurno jedno 10 ili 20 put da dolazim na ovo mesto, na Vlasinsko jezero, uopšte na ceo ovaj kraj. I ja sam pun reči hvale za ovo vaše mesto, pričam za domaćine. Prosto hvalim ga jer je to mesto koje ima izuzetno prijatnu klimu. To je 1200 i nešto nadmorske visine. Nema nepristupačnih dela, hoću da kažem, prihvatljivo i za onoga ko sebe ne smatra vrhunskim avanturistom, nego prosto ljudima, entuzijastima, rekreativcima. Dakle, jezero koje može, i uopšte ovaj kraj koji može da odgovara i početnicima i profesionalcima, mislim da me dobro razumete šta hoću da kažem. Sa druge strane, jedna bogata zemlja koja na velikoj nadmorskoj visini daje te divlje plodove po kome su oni ovde i poznati. Pa onda sami ljudi koji su žilavi, čvrsti, promućurni, a opet dobri domaćini. Prirodna hrana, toga ima u izobilju. I sama voda na jezeru je lekovita. I prosto iz tog razloga što je na velikoj nadmorskoj visini, što protiče, što ne stoji, što nije zagađeno u nekoj velikoj meri. Ali, eto, da se zadržimo na tome. Želimo da ceo ovaj kraj bude još čistiji, da to bude ekološka oaza za ceo ovaj deo Balkana, možda ovaj deo sveta. Siguran sam da svi vrlo dobro shvataju značaj ovakvog jednog predela, ovakvog jednog ambijenta prirode i siguran sam da svi u svojim glavama imaju ideju da to treba da sačuvamo, pa tek onda predamo generacijama koje dolaze. E sad, sve to, kažem, stoji, ali treba biti hrabar i treba napraviti taj odlučujući potez i reći, u redu je, stop, nema više motornih čamaca. Mislim da sam našao na dobro razumevanje ljudi koji vode praktično ovaj deo Srbije, a to se odnosi pre svega na Skupštine opštine Surdulica i na same meštane. Razumeli su ono što smo razgovarali više neformalno u više navrata, razumeli su da to ako urade bit će prvi, ajde što će biti prvi, nego što u ovom delu Evrope toga nema. Nešto slično pojavio se u Austriji, na Alpima, imate jezera koja su isto tako isključivo samo za vesla ili elektromotor. Ženevsko jezero takođe u Švajcarskoj. Ne postoji motorni čamac. Time jednostavno šalje u poruku ostalima. Ako mi to možemo da uradimo, možete i vi ostali. Postoje takva jezera u Srbiji, ne mali broj. Sva su besprekorno čista, pre svega na pogled. A pitanje je kakva su ona dole, kakav je sastav vode. Mnogo čamaca tu prolazi. Ne čamaca, glisera, skutera, ovih ili onih motora. Znate li kako taj motor ostavlja trag iza sebe, koliko tu ima isparenja, koliko ima ulja, goriva, maziva i ne znam više čega. Na kraju krajeva buka. Zašto bi bila ovakva jedna pitoma sredina narušena nekom bukom, nekim brzim prolaskom čamca? Na kraju krajeva tu i flora i fauna, ptice. Zašto se ne bi vratile ptice u većem broju na ovako jedno jezero? Sve to vi, mislim, vrlo dobro znate, nije potrebno da ja držim neko predavanje, kad to svaki normalan čovek osjeća, jednostavno samo je pitanje kako će to izreći. Zato smo odlučili da napravimo ovaj preokret, a taj preokret mora da se dogodi jednog dana. Napravili smo plan, pričam sve u ime moje ljudi iz opštine i meštana, i neka to bude recimo ovaj današnji dan, septembar, koji 7. ili 8. 8. septembar, ja više sad sam pogubio pošto sam svakog vikenda na drugom mestu. Dakle, 8. septembar, dan kada smo se dogovorili i uradili, napravili korak napred, proglasili ovo jezero, sačuvat ćemo ga od motornih čamaca u budućnosti i isključivo je moguće ploviti ovom vodom na vesla, eventualna alternativa je elektromotor, od danas pa za navek. Želeo bih da sve vas pre svega pozdravi, a onda da nastavi ovu ideju koju započinjemo danas, predsednik opštine gospodin Novica Tončev, koji će evo doći da vas pozdravi i da
ga proglasimo posle za kapetana ove naše regate. Kapetane. Evo ja vas sve pozdravljam u ime opštine Surdulica i u moje lično ime. Želim vam dobrodošlicu i nadam se da će ovaj dan da vam ostane u jednoj lepoj uspomeni koju ćete odneti sa vama kad pođete odavde. Evo mi kao lokalna samuprava smo doneli jednu uredbu po kojom zabranjujemo upotrebu motornih čamaca na ovom prelepom jezeru. Međutim, kao što znate, u celoj Srbiji pa i kod nas, uredbe se lakše donose nego što se sprovode u delo. Međutim, evo ja vam obećavam ovde da ćemo mi rigorozno primenjivati ovu odluku i stvarno očekujem da ovaj dan bude jedan dan D za Vlasinsko jezero i za opštinu Surdulicu, jer trebamo stvarno iskoristiti ono što nam je priroda dala, a ovakvo zlato retko koja opština i koja zemlja ima. Evo ja vas sad sve pozivam na ovu revijalnu regatu i od danas ovde neće biti sigurno motornih čamaca ili bilo šta što je vezano na benzin, na ulja ili na bilo šta. Znači, ko hoće da dođe na Vlasinu, može da vesla, može sa nekim neki električni pogon, inače motorni čamci ćemo sigurno zabraniti i obećavam vam da ćemo ovu odluku poštovati. Hvala vam svima što ste došli i osjećajte se prijatno i neka vam je lep i uspešan dan. Kapetan obično nosi kapetansku kapu, ali pošto nemamo kapu, imamo majicu, pa ćemo gradonačelniku, predsjedniku opštine staviti jednu majicu, ovu koju svi imamo, i to je ovaj prsluk spasilački, tako, koji je za sve vas, da ne misle da, da će nešto se dogoditi, ne znam šta, tu je ovaj prsluk, ali ima on iza sebe i iskusnog kormilara, to će biti Goran, i taj čamac ćemo propustiti da krene prvi. Sada dajem još malo instrukcija prosto kako ćemo se ponašati i kako ćemo se družiti. Pozvao bih opet Borisa Kurjakova da mi se pridruži ovde, čisto da on malo pomogne. Znači, sada kad završimo ovaj deo, ajde da kažem, oficijalnog predstavljanja, ćemo polako da uzimamo kanue i da siđemo do obale. Onda ulazak u čamce, oprema da se proveri i čekamo da se svi nađu u plovilima i da prosto vizualno kapetan ili njegov pomoćnik ili sam Boris vidi da je sve sad spremno i onda polako krećemo. I to je taj prvi deo priče. Zbog snimanja, ja želim da napravim lepu emisiju o svemu ovome, vas molim da ne žurite, niti da se širite preterano, da budemo jedna kompaktna grupa, kako bih ja mogao da priđem učesnicima u jednom opet plovilu koji će ići na električni pogon i da mogu da razgovaram sa vama i da napravim lepe snimke. Znači, nije bitno da pojurimo, nego lagano se krećemo tako da imamo dovoljno vremena da pazimo jedni na druge i da bezbednostno to bude kako treba i da ja napravim neku emisiju da odradim svoj deo posla zbog čega sam danas ovdje. Nemoj na muzički da ideš, Mace, pravo samo. Pa daj! Vodi redbe, Marko. A, hoću! Ajde, Marko. Ajde, Bane! Možda da je malo mesto sa sinove, da ti uđemo. A to je na Jovana. Prezidu što ne veslade. Veslaj noce. Pa gde je Memedović? On neće da uđe unutra. Na Božički. Evo je Bobaj, što vidite. Ovde si. Mališa, gledaj sam sadak. Mališa! Mali! Makni vamo! Gledaj,
Петър Гюнес е пален финал. Veliki pozdrav za gledalce TV Kaktusa.